Bam, jao, nemo, predajem se. Danas sam pronašao novu Stumble Guys verziju, ali sa pucanjem. Bukvalno je predobra stvar, jedna od najjačih stvari koju sam do sada igrao. Marfi i ja smo se previše zezali. Ljudi, ako želite sutra da imate najbolji dan na svetu, samo kliknite subscribe i bacite like na ovaj video i to će se desiti 100%. I mi idemo u klip. Evo nas ljudi, kao što možete da vidite, evo ga Marfi, pa gdje si Marfi? Pogledajte kako su smešni karakteri. Znači, pa nemoj da me pucaš Bam, bre! Imamo puške i sve i gledajte kako skinu Stumble Guysu ima. Znači ova je jedna od mapi na kojoj možete da igrate. Ljubi inače također u Robloxu, ja vidim Marfi, vidi imamo i jetpack. Gde si Marfi, nubaro jedna, dođi ovamo da ti ja upucam malo. Imam ljudi. snajpericu, roknuću te u glavu, gde si? Dođi da me vidiš. Dođi. Bam! Joj. Ne, umro sam. Umro si, ubio sam te. Kako je ovo dobro. Ajmo samo digl. A dok ti ja upucam diglom, ja umrem. Da iskalašnjikujem da te ošurim od pucanja. Dođi, gde se sakrila? 1-1 je, ili 2-1 za mene, dođi, evo ga, vidio sam te, dođi. Ne, ja pokušam, no, bam. Ne, umro sam 2-2. Ko pobedi do 3 osvaja 100 eura, može li smeš? Može, pa do 3, pa znači ko pobedi sad pobedio je. Pa da, aha, dođi, jo, gde si ti? Ne znam, prevelika je mapa, brate, znači sad bi te rokao. Gdje si, ne vidim te, plašim se. Ne znam ja gde sam ja, gde si ti, ne znamo mi gde smo mi. What? Pa vidio sam da pucaš, samo se pokaži i dobit ćeš metak u čelenku. Jao, evo ga, Dođi. nubara. Joj. To, 100 evra, 100 evra, umri! Ne, nemam šaržer, jao, Jo, Nevija, gde si? Bam, kako nisi Ubojica! Idemo još jednom. Idemo još jednom. Video sam te, Flafinđoriću. Bam, još snajperinju te za malo pogodio u glavu. Bam, ne! Dođi da ti dam ja malo Stumble Guysa s pucanjem. Ne, kako? Znaš kako ja to zovem? Spray control! Jo, vidi ga, Noob 1 šta radi. Nube, moguće to da radiš, jeli? Dođi vamo. Bam, jao, nemo, predajem se. Bam, predo sam se. Idemo, ajde da igramo. Ajde dođi na mapu. 5 minutes later. Ljudi, pogledajte, na laserima smo sad. Da ćemo da se pucamo na laser tracer, ne. Pazi laseri, malo se nisi, malo se pucamo, Ajde. malo igramo, opa. Ubij me ako možeš, čekajte su laseri. Pazi laser, Marfi! Jo, pa ti umre. Pazi se, moraš da izbegavaš lasere, ali moramo da se pucamo. Joj, koliko ovo teško, ljudi, ovo je preteško. Devet, daj mi pištolj, bre, bam. Nemoguće je. No skopu sam te. Evo ga Marfi, no skop. Daj, bam. No, isto pobedi. Propao si kroz zemljinu kuglu, brate. Da, dođi. Bam. Idi ga, sad ću te ja no skopom, Ajde, ne se dobro. spavnuju, bam. Jao, kako sam krenuo da ga rešetam, ljudi, ne može ni da se rodi, ajde, dođi. Dođi, nube, bam. Ne, kako sam umro, bre. Ajde, čekaj da ti ja dam malo po ovome, da ti ga dam malo. Bam, i propao si, nema, brate, rešio sam te. Sad ću ja da dođem da te rešim sa snajperom, ne sad sa snajpericu. Jo, ajde dođi na snajpera ako smeš. Ne može, ne postoji hitbox. Što ne postoji, sad vidiš kako hitbox. What? U glavu sam te upucao. Bam, ne, treba mi puška, samo još jedan shit. Reši nuba, bre. Nisu probali pištolje, ajde probamo samo ovdje pištolje jedno da mi kako 50? Ja sam tebi dao 50? 50, ne mogu. Ajmo mi sad na blok da vidimo šta je to. 5 minutes later. Vidi blok, znaš kako je dobar. Znaš da je ovo predobro. Marfi, doći. Znači ovdje nas jure blokovi. Joj. Pa vidi, udarne su blokovi će da padne. Pa će padneš ako ne ubiješ ovo. Evo ga još neko, rokaj ga. Sad smo zajedno. Koji si ti? Pa ja sam taj što si me ubio sada upravo, nemoj njega. A čekaj, ja sam ubio obojicu. Evo ga, pored tebe, taj lik. Rokaj! Ode jetpackom. Kako leti ovako, ej? To mi kao neki brzo da ga koknem. Pucaj ga, Marfi. Ubio sam ga. Nisam to ja, pa nemoj da me pucaš. A kako kad si umro? Nisam ja, ovo sam ja.
što skačem. To što si me pukao Dobro. sad. Ja, ubi me ovaj. Ali ajde da ubijemo ovog. Oj, Ajde. čekaj, kako si Bam! jetpack? Ubio sam ga, Fluffy za tebe, bre. Pa čekaj da vidim, ovo sam ja s jetpackom. Pa da malo da te izbušim. Ja, sad ću obojicu da vas bušim, nema više, nisam... Pa kako nema više. neće, pa kako? Ovaj s jetpackom leti za jetpackom. What? Gle. Tu bio sam jednog. Kako ti radiš to sa jetpackom? Pa ne, dobro, ne letiš ni ti nešto sa jetpackom, ali on može da leti baš jako. Bam! Da! Joj. Jetpackom, bre. Bam! Jo, uplaši me! Kako si me uplašio, nisam znao kad ćeš da izađeš. Evo ga Marfi, ljudi. Bam! Marfi, no. Aj. Ti nemaš skin. Pa nemam Više skin! nemaš glavu. Vidi, nemam ni skin, pa 100 puta si me ubio, nije ni čudo što nema više. Evo ga, imam. Bam! Bam! Ubi me ovaj! Popadaš! To je to! Evo nas ljudi na desertu sad. Aj sad dođi na glavni revanč. Sad 1 do 5 pobeđuje. Sad ćeš da me vidiš, znači 100%, ali više nema šansi. Znači sad do 5 ljudi ko dobije 5 poena osvaja 100 eura. Skoči sa ovim jetpackom da te vidim gde si. Evo ja skačem. A, vidim gde si. Jel vidiš Pa me? ne vidim ja, vidim ja tebe, ajde dođi. Ajde, dođi jedan na jedan. Jo, Sačuvalo te drvo jedno koje je tu upravo bilo. pa tebi neće kad ciga te čuva. Pa kad ciga me čuva, kad je možda. What? Jao, Dođi. dođi na jedan na jedan. Ajde dođi ti popni se gospodin. Pa kako? A ubagovalo mi ne može tako, jedan u light. 1-0 dođi. Jo, aj stani sad, nećemo odmah, nećemo ovo Pa. sniperica onda. Ajde, Jo, čekaj. Može sad? može. Dođi, čekam te. Skočio sam ti na glavu do zgore 1-1, nube. Ha. Jo, pa nije to snajper, Pa nube. jeste to autostajper, ne mogu da verujem. 2-1, ja. Kako ti je prošao opet kroz glavu? Sad ti ja pokažem kako ovo prolazi kroz tvoju glavu, jesi spreman? Da li si spreman, Marfi, da vidiš kako se pobeđuje? Ne? Kako Sad se ću to ti omašio? Bam! A ne može, ovo nema hitbox. Pa prazna mi puška. Bam! Jo! 2-2. Idemo! Joj, 2-2. Dođi, gde si sad? Ovo je tenzično, postaje jako. Joj, si gore, a? Bam! I kroz uši, ja ne mogu da verujem. Ne. Bam, bam. I ne, 4-2, ne. Ne, 3-2, nemoj da mi 3:2. do 3-2, nemoj pojenice To da je mi to. dodaješ. Ali ja te vidim, ali sad neću ti kažem odakle te vidim. Ne vidim ništa, ušao mi u karakter. Ne! Jo! Vidi ga, on je noob ovde! Nube 1! Joj, Jo, Nube 1, dođi! jo. Ne mogu, kakav si ti noob? 4-2. Jo, kako ne volim kad ne vidim nekog pa ne mogu da mu se šunjam. Pa da, zato ja tebe vidim i šunjam ti se. Nemoj to da radiš. Ej, gde si? Ne znam, neću da ti kažem. Bam! Uzeo sam pištolj, ne! Slučajno. Joj, šmeč poen. Meč poene. Gde? Kako? To je to! Kako? Kroz... Šta si me pukao? Ja te nisam ni vidio, ja sam umro samo. Dobila sam te. Obavezno baci subscribe ako si zaboravio. Također pogledaj prošli video na kanalu ako nisi do sada.